svaku informaciju. Ali ovdje su što ja čujem ovdje od zadrugara, fole rant, fake priča. Ja čujem što priča zadrugari i gleda i sad pokušavam da objasnim i njoj da treba da sašta što oni kažu, a njima da nije to baš tako kao što niste. Teško je sad normalno stvari. Pojedini smo prvi put na televiziji, sad želim ono sve mišljenje da je javno, da ja to razumijem ja sve. Ona drži sve u svojim rukama. Ona je neko kome narod nakon to njenog izašnjavanja i njenog poimanja stvari u njenom životu doživljava tako narod ko će da veri ili ne. Znači, ona je ta koja će biti mene doista da li nije, ne ja. Ja mogu da više sam uroći, ako ona meni ovako sastava argumenta na sto, ja moram se držati argumenta. Što znači, ja pokušam, a njoj sada mnogo nešto drugo preče nego ta životna priča. Ona dobro treba da razmišlja šta radi ovde i čime se bavi ovde. Da li životom svojim ispoštuje se zbog čega ušla ovdje i koje košta svega ovoga i želi nešto novo. Ako želiš nešto novo, onda se skoncentriš na novo. Ako želiš staro da čistiš, onda prvo čisti dvorište od starih stvari. Ti se pogubila zato što imaš neke stvari koje se tebi ovdje dešavaju, koje su očito vidljive, samo tebi vidljive, da nisi meni istite kako vidljive. Odnos tebi nešto više nije postao normalan. Onda da znaš, da ti govorim uči. Ti nešto da provodiš 24 sata u rehabu. Sa Kimićom? Ne znam, samo nesigurno, kraj. Samo nesigurno. Ja u rehabu sam bila samo jedno. Samo nesigurno. Šta kažeš? Lično, možda dobro dođe da malo, kako kažeš, malo da, ali ona, i onda dođem ovdje, samo momena, sad ja pričam. I onda kad dođeš ovdje, moraš doći spremna za emisiju. A ne da znači udaraš. I skipe naočare kao snajperi za strnače i za jelene. Nego ponaša se normalno. I skipe naočare kao snajperi za strnače i za jelene. Nego ponaša se normalno. Ali onako kao što je, ti ste prvo rekla prije dva dana da tu udare samo jedno. Da. Sa skakla više puta. Dobro, ja joj vjerujem. Ja nije to poenta je li udarila. Pa ja joj vjerujem. Neko što se ona nakradno seti nekih stvari je skroz normalno. Ja sam se večera sa njom, sporeška, ja sam rekao, ženska glavo, danas kad treba da kažeš ko si staži, ti ko kaka pičketa neptena, ja si njegdje, što si vidiš šta? Ja si njegdje, što si vidiš šta? A ne može spravda zbunjena strana. Zato što ima tuka. Veliki... Pa upravo kažem, onda se bavi sobom. Znači, pitanje je to. Kaže, tapa, da ne dođeš ovdje pogubljena, ti se na svakom sastanku pogubljena. Znači, ispaš ovdje i zato ljudi govori, ja ti vjerujem. I rekao sam ti, ovdje sam za tebe šta god treba. A ljudi te vjeruje zato što nisi dala nikome, kao što kaže, osjećanja da je to. Ivan, ja nju sad kažem, da ti kaže ja nisam da sa mnom rekao, ne treba da se družiš, jer će poći kao da tvoju priču neće biti biti ako si ti bliska sa mnom, ne a ona znaš me i ti drugi drugarica i da ja tebi hoću da pomogu. Janju, ma ne pomožeš, ali tako knjiži sve se da sudaćemo ga ti. U ovoj priči sad Ivana majkem, ja sam skonto tako, ne znam da li ti hoćeš. A možeš skontaš što ja kažem? Da, hteo da kaže kao, ne možeš ti kao da se družiš po cijel dan sa Janjom. Ne može cijel dan da bude... Pa nije ona po cijel dan sa mnom. Tu. Šta im nema trebu kad njoj sa njoj kaže malo prije? Znaš, okej, okay, nema veze. Moram ja da kažeš, nema da kažeš. Šta ne zumiješ, šta neko prije 5 minuta ovdje? Jes, ja kao ovdje imam vjet. Pa znači imam, sad ustaje kaže meni ovako, ova djevojka toliko me nervira. Pa ko upravo kaže? To i pričam. Ko kaže? Pa ti me sad govoriš. Pa kako me neće znervirati kad se družim sa njom i sjednem i dođe i kaže mi nešto što pa šta ja sad pričam ovdje nego to? Da se to samo jednom pa ja desilo, razumiješ? Pa ja sad pričam upravo ovdje to, jer priča ti je totalno kontra stvari. Ali nije tako, ja bi to rekao i nekom muškarcu isto da je došao da je rekao i onda mi dođe i kaže... Ti mi sad će mene Janjuš. Pa znam, ali okej. Mi nas se zanima i mi ne znamo šta se desilo u tim kolima i tako dalje. Mi samo pričamo o situacijama ovdje. Da li je normalno da se ona retroaktivno seti stvari jer ima tremu ili vam nije noga za to? Ili vam nije noga za to? Nikola Lakić, kaže meni da joj ima tremu. Kaže meni da joj ima tremu. Kaže meni da joj ima tremu. Ako Nikola Lakić kaže meni da feće da joj ne vrije, ona treba da ga demantuje. Ne mrzim onda ako kaže prije dva dana i udaraj me samo jednu stvar kaže više puta, ali ja pričam o tome. Jer tebi nije normalno da ona se seti kasnije? Pa nemoj, udarac nije davanje žvaka sekunde, udarac je tajna potreca koju pamtiš kao dijete malo. Dobro, sa drugari idemo na reklamu i vraćamo se.